Uskrs, da idemo na kuku i tu smo se skupljali, tu se momci i devojke upoznali, pa mogli su se tu zavoleli, pa posle su se pravo i uzeli. I posle smo se radovali uveče da idemo i na kolo. A to ja sam prvi put zapamtila još kad sam išla u školu. Kad sam bila u četvrti razred, 34 godine išla u školu, nije se išlo 8 godina kad sad. I ja sam molila moje majku i pustila, ovo si malo, za to ne možeš ti da ideš na kuku. Kad porasteš i budeš devojka, tad će da ideš na kuku. Ja kažem, pa kad ću da, da budem devojka? E, pa kad imaš 15, 17, 18 godina. I tako i bilo. Čekali smo da dođu te godine i onda smo počeli da dolazimo. Ali to sa veliku morbu da se, da nas puste, to se nije prepustalo devojka da ide bez majke ni na kolo, ni na sedeljku, ni nigde. Ali tu smo imali prednost da iskoristimo, da dođemo. I onda da se ljuljamo na kuke, ali nije bile pantalone ko sad, farmerice, nego suknja. I suknje bile neke široke, pa kad se nišne, i to se moralo veže, ali obično od kuće se od majke potraži po neki kanap. Ali momci posle koji htio, on raspaše kajš od pantalone i da devojke da ona sveže i sa njom se. Taj momak što je da kajš, on se sa njom i ljulja. I tako dokle god, pa onda posle drugi isto, pa redom i to se na nekoliko put. Mislim, zavrnu i onda tu bila i muzika, dođu svirači, pa kolo oko kuke i poslije kad se sve to završi i dođe negde oko 4 sata, u stvari sad to su 16 sati, onda sa kolom, kolovođa vodi kolo, muzika za njimi i tako do sela se ide. A mnogo put se dešavalo da i devojka padne i momak sa kuće. I tu su posle ostali veliki problemi. Ti šta pali nikad nisu posle više ni. Jer to je veliko, to se ljuljano visoko bilo. Da, da. Kad padne pravo se onaj svijest, mnogo se to dešavalo. I to kad smo polazili, to nas uvijek upozoravali. Idite, ali nemojte da se ljuljamo. A mi kažemo, a šta pa idemo kad nećemo da se ljuljamo. Mi to idemo. I to nije bila najveća razonoda i radost. Kako padamo? Aj još je! Aj još je! Za kraj! Za kraj! Evi, ti izduži vratove! On je u Biljanu! Pa ti sad na svoju stranu, na moju nijem! Ja više ne mogu! Oh, yeah.